Braćo, neću ništa previše da dužim, znači sve vam je jasno, Bill Battle-a nije bilo neko vrijeme na mom kanalu i evo ga, vraća se, ali kako se vraća? Pa na najjači način, tako što ću da čitujem šute, nikom ništa ne govorite, uživajte u videu i ostavite like. Alo ljudino, pa može li se sjedi da mi reci, vidi njeg šta, a ljudi pa, moji malo, braćo sjel, moja, da, pa odmori, šta je ovo? Česi, šone, šta pa je evo me, nema ništa, dobrodošli braćo, svi u novo video zapisalo na samom početku. Ostavite brzinski jedan like, a može i dva, jel tako? Halo? E, može i tri. I tri, ne znam da li možemo tri lajka na ovom videu, a ovdje piše lupi sub, dobro, ostavi like i koliko je 1 plus 1 impe? Aj, oj, uš se klone u vratu, šta ti je međede, halo? Aj, evo ga, dobro. Aha. Znači koliko je 1 plus 1, ljudi ako znate napišite dole u komentarima, ja mislim da je 3, a ti... Koliko ti misliš da je? 5? O, ubrad, ne, ja reku da je 3, ali ajde, de, o tom potom. Uglavnom, halo Impe, pa Bill Battle, posle dugo vremena, Rocky je konačno tu. Pa jesi li spreman ti? Šta će ti ovoliki zid, jesi ti normalno? Ma ništa, šta će, Buraz? Malo se zanio, a? Pa Buraz, malo me prebaclo, ako me razumiješ, znači laganini. Uglavnom, slušaj, imamo danas slobodnu temu, razumiješ? Znači, slobodnu temu, opet gradimo koliko gradimo, mislim šta hoćemo, to hoću da kažem. Znači, bukvalno, ma možeš da gradiš, Rocky, slušaj, Impe, slušaj, majmune, jedno, normalno ima niko ko tebe, razumiješ? Ček da udarim koji... A u šta je ovo? A ti imaš, no nema od tog ništa. Znači, pazi ovo, Rocky, pazi ovo sad. Marš majmune, ja marš majmune, majmunski, znači... Buraz, aktiviraj Siri posle dugo vremena. Znači, slušaj, hoćeš 15 minuta, 20, 25, 30, 45. Please start a timer of 15 minutes. Au, dobro. Ljudi moji, vrijeme je za ludlo. Ja mislim da je krenulo, ajde. E, ajde, ajde, polako, znači, ako je... Odo, ja moram, imam posla kog hoće. E, slušaj, šta ti gradiš, Buraz? Ako nije tajna. Evo, ne znam. Ljudi, znači, pazite sad ovo, zovite me Šone profesionalac. Što me pitaš uvijek? Pa neću reći, brate, nemoj me pitat džaba. Dobro, ako nećeš reći, nemoj reći, Buraz, znači, bože moj, šta da se radi. Sam da ja ovo dobro provjerim. Kako ima, dobro, tako, ej. Dobro, znači, ljudi, ovo je ovdje stavljeno, napravljeno, znači, noski Riki. Buraz. Šta je reći, brate? Ma da vidiš, tako je, kodim pitabulan, šta je ba. Imaš taktiku, jel? Dobro, odlično. E sad ljudi moji, znači obratite, molim vas, pažnju. Joj. Obratite pažnju. Ma obratite ljudi moji pažnju, znači pogledajte samo kako će ovo dobro da izgleda. Pa zovite me Šone, profesional. Već mucam, ali nema veze, vjeruj meni brate moj. Međutim ljudi, ja imam ovdje sad mali problema. Joj, gledajte ovo kako je, znači ja ne mogu da vjerujem. Ma, nisam niš brat, zgradim, pravim međede jedan. Kontaž? Pa joj, imam ja ovdje posla, nisam ja besposlen kod ti međede i jedan međac. Ajde, neka. A ljudi moji, da li znači imamo tu mali prepravke, ono skiriki, braćo me, znači... Halo, Buraz, ovaj zid je ogroman. Pogledajte ovo ljudi me, baš je ogroman zid, znači... Ja očekujem Impe, ovo sam s razlogom napravio da ne možeš ti gledat ovamo, razumiješ? E sad, ovdje znači trebamo ovako. Dobro, ili možda ipak ljudi moji vidite i sam kako se ovo tu završava, znači da ja ovdje stavim ovako, sad ste da vidite, znači samo ovu, ma šuti Buraz, ništa je ne pitaj, nadam se, ma da, ma brate evo redam neke blokove, znači imam posta koliko hoćeš, šta ti radiš? Šta praviš ti? Ma nešto jako zanimljivo, jako zanimljivo. Dobro, sam polako, Buraz. Ma zeznuo sam nešto, zeznuo sam, i ja isto što je najjače, i evo vidite ljudi moje, ovo ćemo ovdje sad, a dobro, ne veci, ovo ćemo da popravimo, na ovaj fazon, i evo imam, znači ovdje oko vid, dobro, joj Buraz, ne znam šta bi te rekao, eto iskreno, nadam se da ću uspjet završiti. Al pazi, ako ne uspijem nikom ništa, pa da. Ja se nadam iskreno da ću uspjeti završiti, ali nije mi veliko ovo, pa tak da ono... Evo ovo ćemo ovako, ljudi moji. E sad, znači šta radim, znači pazite sad ovo. Dobro, odlično, braćo. Zovite me Šone profesionala, znači moramo tu, razumijete, napraviti ovo da valja ulaz. Joj, ima ulaz da bude perfektan. Ja kad kažem, da. Hajde, baš me ono interesno. Slušaj, rekao bi ti šta gradim, ali ne mogu. Ali nećeš, jel? Da. Evo ovom sad treba ljudi, pogledajte ovo, bomba.
Znači ovo je superiška ispalo, kao što vidite, znači poprilično dobar je ovaj prilaz tu. Mislim prilaz, razumijete ovdje ovom čudu. I ovamo sam ovo isto tako sredio, tako da sad inače, uredno. Inače, ja nisam međutim, igram na laptopu, zato mi je malo mnogo... Alo, ba nemoj sad mi te priče, buraz, alo, nemoj mi sad te priče, Roki. Ništa te priče. Šta, ba, pa kakve veze imaju ljudi, treba sad ovu kasnu drvo napravi. Znači, to moramo da sredimo, da to izgleda malo bolje. Znači, vidite, ima ti neke zancija što se ovako moraju srediti da valjaju. Ako me razumijete, možda sam ovdje čak ovu malo izazvao, ali ne veze. Ajde, de, ovo ćemo sad ovako, dobro, pa ćemo tu isto tako ovo, pa bukvalno samo na ova čuda redamo ove blokove i to je to. Idealno, dobro, dobro, nemoj pjevat, molim te, Šone, odlično, znači, braćo, ovaj video, ako ne bude imao jedno 15.000 lajkova, pa neće imat ni 4. Odmah sad, nemoj to bez... Neće imat ni 4. Dobro, ovo je iskreno sad super, znači, pogledajte, da vidimo kako je stanje što se tiče ovog ovde, halo. A ovo buraz, ma ništa me ne pitaj, ništa ovako ćemo ljudi, a ovo pa ovdje, i jao Roki, a ovo buraz, samo sekund. Šta je Smoky? Nije Smoky, Roki majmune jedan majmunski, znači ljudi moji treba mi sad ovo, nadam se da ne čujete ovog s Tomocom što mi prdi tu, razumiješ, kraj prozora, znači mislim nije Tomoc, ali nešto prdi ko Tomoc, znači to je to. Imamo ovdje neke stvari, svi znamo šta je u pitanju, a možda neko ni ne zna. Šta je, ajde čim. Da li neko zna? Prdik, još šta je bilo prdik? Aaaa, znam. Znaš. Jel, samo GTA, jasno, jel? Ja. Da. Prdik od Tomas, ljudi, znači dobro, imamo ovdje neke ovih stvari za riješt. To je najmanji problem, iskreno. Znači ovako ćemo, joj brate iskreno potruć se, vidi ja sam morao građevnu skrat da bi možda nešto napravio u interijeru, ako me razumiješ. Ja? Ne razumijem te ništa. Ne razumiješ, moraš mojmo na jedan majmunski, ne moraš ne razumijem. Ja budala trudim se tu ljudi moji, znači bitno je samo da ovdje, ove zezancije znači zatvorimo, dobro. Ovako, pa ćemo sad tu, mada ovo se neće realno ni da vidi. Dobro. Uj, sad je mrak, ovdje da valja, ali odlično. Uglavnom ljudi, spazite sad ovu, znači uzimamo torč, koliko imamo vremena brat? Imam ja sad ovdje posla. 9,5 minuta, au, brat. Znači, pazite ovo, šta mi je sad možda najbolje, uzijet ćemo evo ovo, i bukvalno sad ću uz pomoć ovog da prvo sredim ovdje ovaj ulaz, znači ulaz je tu. Dobro, mada iskreno jako je teško da se ovo sve saredi, ali ne veze. Door, da odmah postavimo door i to ovaj. Ja sam već vidio, razumijete, ova vrata da ovdje valjaju. Mislim, iskreno i ne valjaju, ali ajde de. Od koga je dobro, može li se... Au, šta je ovo, Roki? Čekaj, ništa, moramo ovako. Ma ne znam, nija buraz, stan, jel možda ipak usredi samo da stavimo vrata i to je to. Šta je bilo, šta se dešava? Šta se dešava? Ne, dešava se, Roki, još uvijek ništa. Barem ne još uvijek, odlično. Znači evo ga, kao ulaz ljudi moji, uzijet ćemo sad torč, dobro. Sad treba fensovi. Drugi, ajde ovako ćemo, znači moramo čisto reda rad sad malo prvo da ovo osvijetimo pa ćemo razumijete. Uglavnom, šta sad radim? Ništa, zatvaramo ovo ovdje čudo. U stvari ne. Ma ne znam, nija bura šta radim, što je najgori. Jako je teško ljudima, jako je teško. Moram nešto napraviti, a ne znam šta bi ovdje napravio. Vraćamo sve kako je bilo. Pop, dobro. Šta li ti radiš mene tu? Ma ne znam, nija bura što je najjači. Znači da vidimo, ako je ovo ulaz. Ovo je znači taj neki ulaz, ovo ono, ajde uzit ćemo ovdje lopatu. Lopata, ja krenim brate jedno pa se prebacim na drugo, kvantaž. Pa polako, gdje žuriš? Pa ne, buraz, vjerujem da žurim. Imamo vremena, pa nemoj žuriti. Pa imamo mi možda vremena, ali što je najjače, znači buraz, daj Bože da će ovo završiti. Mislim, nemaš šanse da je završiti tu stvar, to je prava rečenica. Ajmo dalje, ovo ćemo isto tako da srušimo dole. Znači, trebam sad faktički ja ovdje prostoriju da napravim od ovog. Nemoj mi, ajde, ne vezi. Uzijet ćemo ovako postaviti tu jedan blok, čekaj, pop ovdje. Inače, ljudi, onda... ovo kad završimo od 1 do 15. Šta 15? Do 10, to sam pošao reći. Do 10, dobro.
Odlično, znači sad ljudi moji idemo ovako, moramo ovako ljudi. Op, da vidimo, ma može ovo, ma može ovo bomba, znači da bude u skladu sa svim ovim ostalim, onda ćemo ovdje isto da napravimo. Čekaj, znači trebalo bi realno ovo da bude u istoj ravni, pa imalo bi nekog smisla ako to ima, tako ima bilo. Ima smisla, sam ti ne znaš. Dobro, vam imam, dobro, vidjet ćemo ko ne zna, treba mi, čekaj. Ajde uzet ćemo Quill Lantern samo da ovo malo osvijetlimo i to ćemo ovdje dole da postavimo. Pa mogli možda i ovdje jedan, pa tu još jedan. Znači Impe, ja ću imat samo jednu prostoriju. Ali vidi, ja sam napravio, mislim ono, napravio sam dvorac, razumijem. Ja. Znači, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, znači ovdje. Op, dobro. Čekaj, ne može baš na ovaj blok ljudi moji da dođe. Iskreno, znači koliko god ovo sad djelovalo, možda vama jednostavno, vjerujte vi meni da i nije. Tako da, ništa Buraz, malo si prekinuo. To baš me zanima šta ćeš da napraviš, baš me zanima iskreno šta ćeš da napraviš. Jel ozbiljno, šta ti praviš? Pravim nešto zanimljivo, nemoj da gledaš, vidiš kasnije. Nemam kad gledat Buraz, vjerujem da ne imam kad gledat. Ovo, ovako ovo sam namjerno ljudi moji uradio, sad ćemo ovo da srušim, znači čisto da ja ti imam jednu prostoriju koja će biti ono tipi topi sređena, tipi topi, molim, odlično. Znači ovdje ovaj ulaz sam ćemo da ostavimo kakav jest, to je dobro, nije loše, što bi rekao brat Novak Đuković, not too bad, odlično. E sad idemo dalje. Možda ovaj zid ovako kao samo da izbacimo ka napolju. Koncentriši se i padine. Da ga ubacimo, bolje rečeno ovako. Hop, ajmo sad gore. Buton. Dobro. Buton. Ovo ćemo do gore, znači čisto kako tu razumijete, znači bilo sve uredno. Ovo ono, zovite me Šone Picasso. Picasso, šta ja vam, ne znam Burad, znaš da sam primijetio, u posljednje 2-3 videa, znači ja tačno nisam normalan Burad. Ali ono, pozitivno, šta ti mi našao govor Burad, ti si izgorio malo više nego ja. Jel tako ljudi moji, eto ne dajte me lagat, slobodno napišite dole u komentarima. Znači 100% sam u pravu, ovo ćemo da zatvorimo, znači ovo se faktički tu gore, ova rupa neće ni da vidi. To je to, odlično. I sad šta ćemo da uzmemo, uzet ćemo chain. Znači ja već krećem sa interijerom, brat. Da. Krećeš sa interijerom? Ja. Odlično. Evo onda ćemo ovdje isto tako još jedan. Ja ne znam da li ću imat vremena za interijer. Jel to gradiš? Pa to da nećeš imat vremena, mislim, znači nešto je zahtjevno. A nije zahtjevno ništa, ali taj. Nije zahtjevno ništa, aha, dobro, odlično. E sad, znači ljudi, imamo tu jedna vratanca. Uzit ćemo neki stairs. Čekaj, koji je ovo? Aha. Uzit ćemo znači deep slate stairs, pošto je ovo deep slate-a. Ne valja ovaj, deep slate, evo ga ovaj. Pa je ovaj se dobro uklopio. I idemo dalje, do teme dalje. Vidi ovo, halo Rocky. Sapling, evo ovaj ćemo uzeti. Kakav bolan sapling ti uzmaš međe da jedan. Ma, joj moram i ovo sad ljudi moji da završim. Znači ajmo ovako. Iskreno, ja i nisam tu nešto previše pomala, imao sam vamo poslao oko ovog tu zida. Tako da, bože moj, šta da se radi. Kako tebi ide, hoćeš uspjeti završiti? Ma daj bože, brate, iskreno, daj bože. Da. Neću, vidi, skratio sam građevnu dobro. Znači, skratio sam dobro građevnu, evo ljudi moji, vidite i sami. Znači, bukvalno. Znači vidite ovako, ba da, ovo je trebalo da bude dosta veće, ali brate nema se vremena, razumijem, znači ima ti neki detalja, ovdje sam dosta vremena izgubio na vrata. Dobro, šta ću ja mislim, tako je, kako je, normalno Rocky, idemo ljudi moji ovako, ovdje ću sam da napravim neku malo veću prostoriju i to je to, ali prije tog moram da ovo osvijetlim, odlično, znači pazite sad, drugačiji kad se bolje vidi, logično, još dole, ma ja. Ljudi, lajkujte video ako mislite da Šone nema pojma šta gradi. Ma, Buraz, dobro si rekao, bravo, ali vidit ćeš kad te pobijedim, vjeruj meni. Ajde, vidit ćeš kad te pobijedim. Ja ne mogu da sjedim kad treba Šone, znači ja sam ne znaš u kakvoj poziciji. Jel tu, pa što da ti ja radim, što hoćeš sad? Šta hoćeš ti? Pa... Treba mi, ljudi moji, ovo,
ovo, znači samo po ćoškovima za sad, dok ja ne skontam šta ću i kako ću dalje. Uzijet ćemo, znate šta ćemo uzeti za pod? Evo ovo ćemo uzeti za pod, koji je ovo, dobro. Dobro, znači treba mi opet sad ovo. Hop tu je, hop tu, dobro. I sad moramo da vidimo, ajmo ovako. Buraz, čekaj, samo sekund, ljudi moji. Evo može ovo. Evo vam je treba stone brick. Malo, da to izmiješamo. Evo ovo, ovo, to je to ljudi, bomba, braćo. Zovite me Šone profesionalac, sad je ovo već dosta drugačije. Idemo dalje, imamo ovdje ove neke stvari pomoću kojih možemo da napravimo još bolji interijer. Tako da to ćemo i da uradimo, što je logično. Znači, Boraz, halo, kako ide, koliko imamo vremena, daj mi rec. Vremena ima još 48 sekundi, a ovo... Alu, pa daj, nemoj laga, brat. Ozbiljno ti govori. Majke! Šta je ovo kad prođe, brate? Ma daj, brate, zlažeš ti mene. Kad prođe, je li ovo normalno? Ne, molim te, reza, sprdaš. Nemaš, buraz! A daj, prošlo je dosta 40, alu, nemoj, majmune! Nemoj trulo. Daj, ba, gdje će biti, brate, nema šansa. Et, pa čućeš. Šta ću čut? Čućeš, daj, nemoj, molim te, ko... A? To ćeš ti čut. A ovo ljudi, braćo, ovo je problem u najavi. Daj, nemoj ovo, pa buraz, da sam barem nešto uradio. Halo. Ozbiljno ti kažem, ali ti gledaj šta hoćeš. Aj, majmune, halo, prošlo je do sad 2 minute. Dobro, da vidimo ovo ljudi moji, može li ovo, ma može, ne može ovo. Trebam nešto drugo, trebam, idi ovo, jel sprdaš ti sam? Čekaj, daj nam još 2 minute. Barem dvije. 2 minute. Barem dvije, brate. Ajde. Joj, buraz, stan, imam problem, moram barem ovu prostoriju završiti, brate. Ne ima smisla da ovo ne završim, razumiješ? Šta da, ne može ovo ljudi, ne može ovo, buraz, gdje su mi oni blokovi, totalno sam sad zbunio. Jel moguće da samo, znači kako vrijeme ovako brzo proleti, ljudi moji. Znači, braće, ovo stvarno nije normalno, ali šta da se radi, ajmo tu uzeti TV. Jedan veliki TV da uzmemo, da postavimo, može li šta naziv? TV, čekaj, TV, kakav je ovaj, pa to isti Šone. Dobro, kakav je ovaj, sve je ovo isto. Daj ti meni jedan crafting table. Sve ovo isto manje više, ali šta je tu je, onda ćemo ovdje uzeti ovo. Dobro, postavit ćemo ovdje ovakvu, a i ti vidiš da i tebi treba vremena, brate. Karpet. Pa ne, mislim ja to onako sad, ajde, ne veze. Ja, joj bura, šta sam ja uradio ovdje, pa ovo nema nikad. Karpet, uzet ćemo, ajde, evo ovaj tepih, šta je tu je. Ne, šta bura, skor mene ovo katastrofično, odmah da ti ja kažem. Mislim, građevna, ako građevna je super. Ne, dobro je i kod mene, zadovoljan sam, razumiješ, ali moglo je to dosta bolje. Onda ćemo uzeti ovako. Ljudi moji, tu ćemo isto da napravimo, evo možda ovo. Čekaj. Evo ovo ovako tu, onda ćemo uzeti još samo, znači da napravimo ovdje impe ovaj setup i gotovo Rocky 100%. Sofa. Vidio gdje je sofa Rocky. Halo. Sofa, evo je. Uzet ćemo, ajde, plavu sofu, pošto je tamo plavi krevet, mada ovo veze s vezom nema. I to je to, a uboraz, pa ovo kod mene nije ništa unutra specijalno. Ali ne veze, brate, iskreno to je to, ja završio. Završio. Ma šta da radim ja, buraz, znači ljudi, znam da nije nešto realno koliko sam vremena imao, ali bože moj šta da se radi. I ovo ćemo ovako da okrenemo, mada nema smisla, postavi tu puni blok i šut, nikom ništa ne govori. Da, mi trep dori, jedan. Nema šta. Joj, vidiš, on još radi, ljudi moji. Pa, završimo, ja mogu završiti, nije problem. Ma, ajde, kako hoćeš, brate, sam polako. Još samo da ovo uradim ko bajeg, čisto reda radi. Znači oko TV-a da ima nešto ko bajeg, ova neka zezancija. I manje više to, mada i ovo nema toliko smisla, ali ajde da je gotovo impe, gotovo, stopotopno brad. Ma šta da radim ja, ljudi, znači iskreno, čekajte ovako ćemo. Ja moram, znači, evo ga. Šti prvo, meni doći ili? Ajde, eto mene, buraz, prvo kod tebe, znači, ja s ljudi moji, bar imam jednu prostoriju, nije loše, ajde da vidimo. Šta je ovo? Šta je ovo, šta si ovo, ljudi? Pa što si gradio za 15 minuta? Pa druže, šta hoćeš, Zex rezlira?
Boraz, jel ti Impebol? Pa znaš ti šta smo mi ranije pravili, ja znam da nije bilo ono neko vrijeme build battle-a kod nas na kanalima. Ali Boraz, mi prije za 15 minuta napravimo, razumiješ, čuda. Pa šta je ovo, Raki? Pa si ti napravio, molim, gledaj, baš dobro izgleda ovaj neki... Tave! Kula čarobnjaka. Šta je ovo? Šta je ovo? Kula od čarobnjaka. Ja učim se da se rekao dvorac. Dođi vam da ti ja pokažem šta je dvorac, Roki. Pazi ovo. Pazi ovo, Roki. Ma daj! Šta je, bolan? Šta je ovo? Šta je sad, Buraz? Šta hoćeš od mene? Ma šta se ovo napravio, ba? O, Buraz, vidi! Po što hoću dvorac među da jedan? Po dvorac, konjino, što je nemoguće? Ljudi, ba! Vidi ovo, Impe, dođi vam da ti pokažem. Dobro. Vidiš da sam ga skratio, vidiš tu, vidiš kako je sad tu sužno. Bukvalno bi rekao da čituješ, da je bio čitav 100%. Pa evo ljudi, ne dajte mi laga, braćo moja. Ne da lajkujte video legendama, pa dosta skraćem Međede 1. Znaš šta je fazon što sam ja ovo vježbu u svom single player svijetu, u kreativu, tamo super sletu. Pa morao sam. Lažiš da smiješ. Pa borate, pa morao sam, razumijem, ja ti mora. Pa vidim, ima je kulce. Šta je? Pa... A te mi reći kako si napravio sad ovdje u ovu vrtu. A to, tu je bilo posta, Buraz, ništa je, ne pitaj. Ali dođi vam da ti pokažem ovu. Sam da im, jel puno, jel puno? Jo, normalno, brate, pa nemoj se umjet. Nemoj se umjet. Puno glop sti! A ne, Buraz, tu je bilo fabrička neka greška, razumijem. Dođi vam da ti pokažem. Dođi vam, ma dođi vam. Buraz, vidiš, imaš tu ulaz. Fantaž, u interijer nisam ništa stigao u rad. Vidiš, evo imaš sobu. Kure, šta je ovo, šta hoće? Pa Buraz! Pa evo, pa majmune, evo rupa. A šta hoćeš da 15 minuta da napravim? Pa šta hoćeš da 15 minuta da napravim? Ja se potrudio, ljudi moji, to mi je, šta je? Šta je, Buraz? Kako grešku? Vidi, puma, a ja... Pa et vidiš koliko sam žurio, Buraz, da nisam stigao bolan ovo završiti. Et vidiš ti. Gledaj ti šta je on napravi. Šta ti je, Roki, ba ja smo tu... Ovo polje izgleda brutalno, ali ovo unutra. A brate, ba znam, znam. Pa to i jest problem, Impe. To i jest problem, Roki, što sam ja radio ovo unutra. Nego sam imao jedan problem vam, razumiješ, ali ne veze. Uglavnom... Si ovo drvo ti pravio? Aj, normalno, Roki, pa nemoj su... Ovo drvo ne napravio za 15 minuta. Alo, Buraz, slušaj me sad, ovo custom misliš? Vidi, iskreno, znači, logično, znači, vidi, moramo malo za comeback, Buraz, morao sam malo varat, ali, znaš gdje sam najviše vremena izgubio? Šta zvala? Ma, morao sam... Šta svaru? Šta svaru? A, Buraz, čuvena sjekra, sad ću ti pokazat. Evo je, dođi vam, čuvena sjekra. Razumiješ, znači ja sam to morao pripremiti sve ovo ono. Ono unutra, ili šta si, ovo napolje? Ne, sve sam setao. Sve? Alo, sve onog što sam ja gradio im ono unutra. Ali vidi, Bura, ali daš, vidi da ti objasni, imao sam dosta posta, Bura, što se tiče ovog zida. Tu me je zezlo. Znači, stvorio, vidi, ja nisam bez razloga napravio ovoliki zid prije snimanja videa, razumiješ? Znači, ja sam to sve izračno ovo ono da ti ne mogu slučajno da provališ i mislim da jesi i ti čitao ovo, da reci, ajde. Ja ovo što sam napravio sve svojim rukama, znači ja čitao ovo, nisam da ja prave to radio. Ali iskreno, Buraz, za 15 minuta ovo je ništa, nemoj sprdat sam. Nemoj se sprdat. Ma ja, ne, vidi, slušaj, Međede, odlično ovo izgleda. Al, Buraz, alo, nemoj se sprdat sa mnom, znači, Buraz, za 15 minuta ti napravio samo ovu jednu kulu. Ljudi, to je to što stiče, ovo... Krov je zahtjevan. Pa šta je, Buraz, zahtjev, nemoj, mislim, jes dobar krov, jes sve, al, Buraz, za 15 minuta mogo si bar dvije kule napraviti. Aj, čao. Vidi, Mark Majmun ne jeda majmunski. Ljudi, to je to što stiče ovog videa, mi se vidimo i čujemo uskoro, znači u novom, posjeti Impetov kanal i aj zdravo, poj.